Hteo bih svima da se zahvalim što su došli u ovoliko velikom broju, da iskažemo nezadovoljstvo radom lokalne samouprave i njenog predsednika Slavoljuba Blagojevića. Narod masovno napušta Crnu Travu i to sve zbog jednog čoveka koji 20 godina vlada u ovom opštu. Ovi su ljudi prosto danas došli, većina njih iz Beograda na odmor i koriste to, ne znam čime su nezadovoljni. Crna Trava je iseljena 70. godine, verujte. Nema veze. To je tragedija ne samo Crne Trave, nego mnogih krajeva gde ljudi odlaze u potrazi za boljim životom, u inostranstvu i tako dalje.